Dobar večer. Kako ste? Šta se dešava u vašem životu? Jeste li zadovoljni? Pita li vas to iko? Da li se vi zapitate? Znate li šta je to što vam je potrebno za sreću? Koliko ste ispunjeni, zadovoljni? Da li ste nekad nezadovoljni, nesrećni, tužni, potišteni, depresivni? I iako na Svetska zdravstvena organizacija plaši da će za godinu dve depresija postati problem broj jedan u svetu, nije to baš sve tako, nije depresija cveće da raste, ali u svakom slučaju za onog ko je depresivan, to svakako jeste problem broj jedan. I mislim da sve što budemo saznali u ovoj emisiji serijala Dobro je, dobro je znati je nekako korisno za sve. Može li se znati sve o depresiji? Gde je razlika između neraspoloženja i zaista depresivnog poremećaja i kako sa svim tim izaći na kraj, objasniće nam gost. Dr. Slobodan Simić je psihijatar, književnik i dramski pisac. Završio je Medicinski fakultet u Beogradu, specijalizaciju psihijatrije, subspecijalizaciju sudske psihijatrije i stekao zvanje primarijusa. Stalni je sudski veštak za oblast psihijatrije i radi kao šef kabineta za sudsku psihijatriju Instituta za mentalno zdravlje Beograd. Autor je stručnih knjiga o depresiji i narkomaniji, kao i brojnih naučnih radova. Piše aforizme, kratke priče, pesme, dramske tekstove i scenarija. Do sada objavio je 8 knjiga aforizama, 7 knjiga priča i jednu zbirku pesama. Dobrodošli. Mislim da je dobro da se zna šta je uopšte po nauci mentalno zdravlje. Ko je danas mentalno zdrav, normalan? Pa dobro, to je večna tema, velika tema. Čak su bili seminari i kongresi na temu normalnosti. Normalnost kao odsustvo bolesti i normalnost kao norma, kao prosek, uobičajeno. Znači, nije toliko to komplikovano sa medicinske tačke gledišta. Siguran sam da od svih grana medicine je psihijatrija najviše napredovala za zadnjih 30 godina i to je razlog je prosto tehničke prirode. Pošto je mozak jedan jako osjetljiv i teško dostupan organ. Međutim, savremene metode i tehnike snimanja, vizualizacije i raznih drugih postupaka omogućava da se mozak što više i što bolje shvati. Da li vi i bez tih tehnologija i eventualno laboratorijskih nalaza ili ne znam čega još znate, znači da li je u pitanju osoba koja je sklona depresiji ili koja je tužna? Neraspoloženje je jedna potpuno normalna pojava i ljudi stalno smenjuju raspoloženje i neraspoloženje. To je prirodna ljudska pojava, jedan ljudski ciklus. Glavna razlika između bolesti i prirodnog stanja, to je intenzitet. Znači, da bi neko bio bolest depresija, on mora bar dve nedelje da bude intenzivno, kontinuirano neraspoložen, bezvoljan, da ništa ne može da radi. Sve ove simptome koje smo rekli, znači, on mora da ima dugo, kontinuirano. A mi svi imamo povremeno neko neraspoloženje. Ponekad smo malo tužni. Depresija u suštini, znači, kad je bolest, ona mora da nastane na nekoj ipak osnovi, najčešće genetskoj. Znači, čovek prosto ima nasleđe neko, naslednu predispoziciju da manifestuje depresiju. E sada, ako je taj gen koji dovodi do depresije, da ga tako nazovemo, nije samo jedan gen, ali ako postoji neka sklonost čoveka da razvije depresiju i ako je to jaka sklonost, on će se razboleti od depresije da mu se apsolutno ništa negativno u životu ne dešava. To su oni pacijenti koji kod mene uđu, sednu i kažu, odmah da vam kaže, meni je sve u redu. Ne znam šta mi je. Znači, veliki broj ljudi, ogroman broj ljudi, smatra da bi se čovek razboleo od bilo koje psihičke tegobe, posebno depresije, da mora nešto da mu se desi. Da ima razlog, da. Naprimer, 50 ljudi u nekoj firmi dobije otkaz, a samo se kod jednog razvije depresija. Zato što je gubitak posla kod tog čoveka aktiviralo tu predispoziciju, to sklonost za depresiju. Tako da spoljni događaji za koje ljudi misle da su apsolutno bitni, isključivo su bitni u svetlu
naše sklonosti. Znači, ako imamo sklonost prema depresiji, razviće se depresije. Ako nemamo sklonost ka depresiji, nema te sile koje će dovesti do depresije. Što možete vrlo lako ustanoviti kad se osvrnete oko sebe. Sigurno poznajete ljude koji imaju jako puno životnih nedaća i nesreća, pa nisu depresivni. Srećete ljude koji nemaju nikakvu nedaću, pa su depresivni. Znači, depresija živi svoj život i prati neke genetske osobine svakog pojedinca. Meni je teži pacijent koji kaže ništa mi se nije desilo, samo sam počeo da budem tužan, neraspoložen, bezvoljan, plačem, imam loše misli, crne, negativne. On mi je teži pacijent. Ovaj što mu se nešto desilo mi je lakši pacijent. E pa, onda, pošto svako nešto ima, neko ima kijevicu, neko ima reumu, neko ima depresiju, evo druge strane depresije. Genetska istraživanja i istraživanja delovanja antidepresivnih lekova ukazala su na važnost biološke osnove depresije. Biološku osnovu depresije predstavlja poremećaj ravnoteže prenosnika nervnih impulsa, neurotransmitera. Osnovnu jedinicu nervnog sistema čini nervna ćelija, neuron, a uski prostori koji odvajaju neurone su sinapse. Prenos impulsa, informacije između dve nervne ćelije ne može se odvijati direktnim kontaktom, već taj prostor, sinaptičku pukotinu, premošćavaju posebne hemijske supstance, neurotransmiteri, koji se oslobađaju iza završetaka jedne nervne ćelije, prelaze sinaptičku pukotinu, vežu se na posebna mesta receptore susedne nervne ćelije i tako prenose nadražaj. Depresija se dovodi u vezu sa promenama u nastanku i razgradnji pojedinih neurotransmitera u mozgu i s promenama u broju i osetljivosti njihovih receptora. Ako depresivni pacijenti imaju tu genetsku sklonost i zapravo su znači nekako biološki predodređeni da im se razvije ta bolest, oni za to nisu ništa krivi. A da li njih same muči osjećaj krivice? Treba inače reći da ljudi nisu ništa krivi za svoje bolesti. Za sve svoje bolesti. Prosto čovjek je krhko biće, bolešljivo biće, mora od nečeg biti bolestan. I svi svoje bolesti nosimo u tim genima. Tako da zaista moglo bi se reći da niko nije kriv ako se razbole. Postoji nekad, da kažem, neka rizična ponašanja. Imamo slučajeve kad ljudi rade nešto što nije predviđeno, da jedu previše slatko, previše masno, previše koriste psihoaktivne supstance, konkretno u psihijatriji, pa mogu da sami doprinesu razvoju neke bolesti. E sad, nezgoda stvar kod te depresije, ona pravi taj poremećaj u mislenom toku. I onda to je jedan faktor u kome čovjek kad je izraženija epizoda depresivna, onda pacijent ima osjećaj griže savesti, da je on nešto kriv, osjećaj krivice, onda se seća nekih stvari davnih, da je on nešto pogrešio. Zatim tu ima čitav jedan spektar strahova, brige za ukućane. Znači, u zavisnosti od stepena poremećaja depresivnog, čovjeku se sve je ofarbano u crno. Da li ta depresivna epizoda može da se javi samo jednom u životu ili se ona javlja ciklično, da li od nečeg zavisi? Kako to ide? Depresivna epizoda kad se čovjeku pojavi može da se javi samo jednom. Znači, pa jedno, na primjer, da kažemo, pola pacijenata ima jednu epizodu i više neće imati depresivnu epizodu u nekom kliničkom nivou. E sad imamo ovu drugu kategoriju koji će imati kasnije u životu ponovo depresivne epizode. Jedan broj tih pacijenata će razviti takozvanu povratnu depresiju. Isto bez nekog okidača u sredini? U velikom broju slučajeva ili bez okidača ili sa nekim okidačem koji nije nešto tako izražen. Gore imamo ove pacijente, i njih da pomenem, kojima se depresije smenjuju sa povišenim raspoloženjem. To su takozvani bipolarni poremećaj i onda oni budu neraspoloženi pa budu dobro, pa odjednom budu super raspoloženi, mnogo dobro raspoloženi i to je bolest koja se zove bipolarni poremećaj. To se zove hipomanija i manija. To su pacijenti koji su užasno dobro raspoloženi, raspričani, razigrani, raspevani, pokretljivi, hiljadu ideja, poznata karakteristika, strašno mnogo troše novac,
Sad će svi reći ja poznajem jednoga, ja poznajem dva. Znači, to je isto prisutno. Znači, imamo ljude koji isto niko ne zna da je to uopšte poremećaj. Mnogi potrošiše silne pare i uvališe se u silne dugove ne znajući da su bipolarni poremećaji. Ja znam bar troje. Tako da u suštini to može da se na jedan vrlo fini način leči i sanira. I znači svako ko ima periode neraspoloženja i užasno dobrog raspoloženja sa trošenjem para, odmah nek se javi. To svakako, pogotovo zbog trošenja para. Kažite mi, u teškim situacijama ljudi koji nisu depresivni pacijenti najčešće kada se isplaču nekako im bude lakše. Zašto? Pa to sve zavisi. Znači, depresivni poremećaj je pojava koja može da zadesi, znači, bilo koga, bilo koju strukturu ličnosti. A ako zadesi strukturu ličnosti koja manifestuje emocije ekspresivno, znači koji tako se izražava plakanjem i manifestacijama takvim, oni će se isplakati. Ima ljudi koji, na primjer, introvertni neki koji nemaju tu neku ekspoziciju, ne izražavaju transparentno emocije, oni ne moraju da se isplaču, pa neće ništa tu da se promeni. Znači, to je nije karakteristično kod depresivnih pacijenata da zapravo postoji odsustvo plača? U zavisnosti od strukture, ta plačljivost nekad manifestuje, nekad je na nivou da bi zaplakali, ali ne zaplaču, ali prati ih to. Znači, ta tuga i neraspoloženje u jednom broju slučajeva prati, znači, i potreba za plakanjem, plakanje i tako dalje. Da li depresivni pacijenti reaguju na humor? U blažim epizodama oni mogu da odreaguju, u težim epizodama suviše su preokupirani negativnim mislima da bi uopšte mogli da reaguju na bilo kakve te spoljne efekte. Ali kažem, sam humor po prirodi stvari, ko uspe da se nasmeje, to je vrsta ipak relaksacije. Ne možete nasmejati nekog napetog i uplašenog i zabrinutog čoveka. A kad uspete da nasmejete, onda je već manje napet i nervoza. Na zapadu je nekako postao trend da imaju svog stomatologa i svog psihijatra. Koliko smo mi tu nekako pobedili te predrasude? Da li rado odlazimo kod psihijatra? To preterivanje po meni da sada apsolutno svako treba da ima ne znam šta, psihoterapeuta, psihijatra, mislim je to nepotrebno, ali svakako je potrebno ako čovjek ima neke tegobe da se ne muči, da ode kod ljudi koji se time bave i da mu pomognu. Ono što kod depresije imamo, koje može da bude izazvano nekim rizičnim faktorima ili ne mora, ali to je jedno opšte stanje i doživljaj sebe kao potpuno neadekvatnog, jako umornog, bez ikakvog cilja. Znači, to je trajno stanje. Ta tuga i njegova neadekvatnost postaje suština onoga što on, kako on sebe doživljava. Pa mnogo smo brzi. I sve se nekako radi u nekoj projektnoj svesnosti. Ja sam ovo odradila, već razmišljam šta ću dalje da odradim. To vuče za posledicu da se ne slušamo, da se ne čujemo dovoljno, da ne ostajemo sa onim što smo čuli i ne uvažimo ga dovoljno da bi u odnosu na to mogli nešto da promenimo kod sebe, da se osjećamo zadovoljniji. Šta je psihoterapija? Znači, kroz razgovor sa klijentom mi smo u stvari njegova podrška u ovom slučaju kod ovih nekih depresivnih raspoloženja. Nekako nam je cilj da ih vratimo među nas žive, jer oni se u toj svojoj tuzi potpuno odvoje od nas. Niko im ne može pomoći, nema izlaza i još više se udaljavaju, sami su sa sobom i još im je teže. Kroz to neko uvlačenje u kontakt, zainteresovano za njihovo stanje, mi budimo tu neku kod njih zdravu snagu da sami poveruju da njihov život može da bude drugačiji. Učimo ih svesnosti, da osveste ko su, da razumeju kako su iskreirali i kako i kreiraju da im bude još teže, da poslože neke stvari, neke možda nezavršene poslove iz prethodnog života, razumeju kako je do njih došlo i odatle negde krenu da kreiraju sada kako bi moglo da bude drugačije. A pre svega tu neku veru koja se konfrontira sa njihovim ubeđenjem, ja nisam okej i to je tako. Cilj treba da budemo, mi smo zadovoljni. A zadovoljna mogu da budem onog momenta kada sam svesna koje potrebe imam i koje potrebe realno sada mogu da zadovoljim.
I u tom nekom skladu i tom nekom kompromisu dajem sebi neku snagu da prolazim kroz taj život, a ne budem dugo mnogo tužna, umorna i nefunkcionalna. Koliko uopšte znači ta neka sredina u kojoj rastemo i živimo utiče na to kakav ćemo biti tip ličnosti, kako ćemo se nositi sa problemima i da li ćemo eventualno razviti depresiju? Sredina može da omogući da one potencijale koje imamo što bolje razvijemo, ali mi imamo strukturu ličnosti kakvu imamo. Znači ne možemo je promeniti boravkom u nekoj sredini. Bilo koju sredinu da promenimo, nosimo mi sebe i svoju ličnost i svoju strukturu ličnosti i svoje osobine. Procena depresija je isti u Švajcarskoj, u Sudanu, u Švedskoj, u Indiji, u Indokini, u Srbiji. Znači, to je bolest koja ima stalan isti procenat. I to je suština i objašnjenje poremećaja. Znači, poremećaj postoji bez obzira gde je i bez obzira šta se dešava. Ne igraju čak nikakve ulogu ni socioekonomski uslovi. Znači, ta ideja da su siromašni i depresivni nije tačna. Znači, kao i svaka druga bolest, nema tu te odrednice zaštitne. Ako nosimo predispoziciju za oboljevanje, mi ćemo se razboleti. U bilo kojoj sredini, u bilo kojoj situaciji. Ali možemo i da se izlečimo. To je isto bitna stvar. Možda i najbitnija. Znači, jednom depresivan nije zauvek depresivan. Čini mi se da je važno da nekako to naglasimo. Tako da ne, pa to je suština. Nije lako shvatiti da nešto što je prateća stvar svakog čoveka, neraspoloženje i tuga, može da bude vrsta bolesti. Ja sam doživljavao, recimo, kad sam radio u Užicu, da su dovodili iz okoline žene, pa kažu, doktore, ja da vam kažem, nije ona bolest, ona je bezobrazna. Zato što depresija izgleda nekad neukim ljudima kao da je neko sad namerno takav. Međutim, ne može čovjek da bude namerno depresivan. Da li ih nešto boli? Pa, u prirodi depresivnih poremećaja postoji u jednom broju da imaju bolove različite, kao fizičke razne neke simptome, bolne simptome i sindrome koji mogu da prate o depresivnim poremećajima i čak je zanimljivo da prestanu. Kad se popravi depresija, prestanu i ti neki razni bolovi koji su ih pratili. A da li se depresija leči danas? Znači, sva depresija lekovima? Kako to ide? Postupak je znači dijagnostički da se vidi koja je depresija, koja je vrsta depresije i naravno ima različitih vrsta antidepresiva, ali karakteristično za sve njih da bi se izborili da status antidepresiva, znači moraju da pomažu u lečenju depresivnih poremećaja, tako da ima zaista dobrih antidepresiva, vrlo korisnih. Šta oni u stvari rade? Pa oni poboljšavaju i popravljaju znači, te simptome i skraćuju dužinu i period depresivne epizode. Može li bolest zavisnosti, narkomanija, alkoholizam, da maskiraju depresiju? Pa kako da ne? Znači, posebno je to izraženo kod alkoholizma. Čak sam alkoholizam u suštini u jednom priličnom broju slučajeva predstavlja sekundarni poremećaj. Znači, faktički primarni poremećaj je depresivni. Pošto alkohol ima tu sposobnost anksiolitičku, antidepresivnu. Znači, prosto rečeno, svako ko je ikad pio, video je da malo ga smiri, malo popravi raspoloženje. E sad, ljudi koji imaju prirodno depresivnu strukturu i depresivne epizode, oni primete da im alkohol prija, da im odgovara, da im smanjuje te tegobe. To bi bio kao neki narodni antidepresiv. Međutim, nezgoda tog narodnog antidepresiva, što onda kad to stalno uzimaš, ti onda postaješ zavistan od alkohola. Pa se pretvoriš u alkoholičara. Jedan broj alkoholičara kad se leči od alkohola, onda prestane da pije i odjednom se pojavi depresivac. A da li su i stari klasici pisci u stvari bili depresivci? Dokaz da depresija nije nikakva invaliditet i nikakva nesreća i sramota je to što jedan ogroman broj, na primjer, konkretno pisaca, slikara, pesnika, muzičara i brojnih drugih ljudi je imalo depresivne poremećaje.
i bipolarne. U nekoj američkoj studiji, na primjer, 6 puta više su našli poremećaje kod kreativnih ljudi koji su nešto postigli i koji su dali nekog doprinosa. S tim što sama bolest nije bolest izvor kreativnosti. Moje mišljenje je da kreativnost postoji, a bolest može da zakači kreativnog, ali ne može da mu da kreativnost. Koliko čitanje zapravo doprinosi također našem mentalnom zdravlju, nekom pozitivnom stavu u životu? Pa, moj utisak je da čitanje knjiga je u velikoj krizi, pošto s obzirom da sad imamo nalet interneta i elektronskih formi i ostalog, i naravno televizije kao najdominantnijeg medija, tako da se knjige najmanje čitaju, verovatno, od kad postoje, ali opet srećom imaju ti ljudi koji vole knjige, koji cene knjige, kojima su knjige potrebne, tako da mi je drago da postoje još čitaoci i to su divni, retki ljudi. A da pogledamo kako nove, mlade generacije savremenih zapaženih pisaca izlaze sa tim na kraj. Mojim romanima pojam depresije je bio jako zastupljen na početku, zato što vođen tim starim klasicima i pod uticajem, ja sam mislio da i osjećao takve stvari i mislio sam da se samo iz toga rađa umetnost. Bukvalno sam pisao te romane da otpuštam ta osjećanja iz sebe i to je bio moj cilj i moj plan. Onda kako sam pisao prvi, drugi, treći roman, polako sam se apsolutno rešavao toga i prelazio na neke nove stvari, što je za mene postala strast prema životu i prema ostvarivanju svojih snova. I u ovom najnovijem romanu, bukvalno je tako i postavljena priča, pošto je skoro totalno biografska, autobiografska. Od početka do kraja taj glavni lik pokušava da se reši svega toga, ne razume svoje osjećanja. Pisanje knjiga definitivno jeste lek protiv depresije, a sada čitanje knjiga mogli bismo da budemo obazrivi ko je tačno, zato što danas nekako je trend ta samopomoć i šta već sve, ja to ne pratim iskreno, ali pisanje definitivno jeste lek protiv depresije, zato što se oslobađaš toga. Tako da možda može da se povuče paralela sa razgovorom. Moja poruka bi bila da možemo da se rešimo apsolutno svega što osjećamo, svih negativnih osjećanja i depresije i manjka samopouzdanja i svega, ukoliko smo iskreni prema sebi i ukoliko smo spremni da idemo i protiv sebe, i za sebe, i protiv sveta. Samo moramo da imamo hrabrosti da idemo ka svemu što želimo, ka našim sobstvenim mislima i da negujemo sebe i svoje snove. Osim lekova, da li postoje i druga neka sredstva i načini da se utiče na mentalno zdravlje, da se pobedi depresija? Postoje i te psihoterapijske metode. Najpreporučljivije je da to bude kombinovano. Znači, farmakoterapija, to je lekovi, u ovom slučaju antidepresivi, i od određene psihoterapijske metode, u zavisnosti, naravno, o čemu se radi, šta je potrebno i da li je potrebno. Ima jedna korisna stvar koja je nedovoljno obrađena u depresivnim poremećajima, dijeta za depresiju. Postoje, znači, supstance i hrana koju kad unosimo povećava koncentraciju tih materijala koji su potrebni mozgu. To se nedovoljno potencira i nigde nisam video ili čuo u Srbiji da je neko nekom dao jelovnik šta treba da jede da bi mu se popravila depresija. Šta? E, pa neću vam reći. Pa dobro, a ima li nešto što sigurno nije dobro? Pa nešto što svi znamo šta su korisne stvari. Recimo, to su svi ljudi otkrili, naročito žene. Naprimjer, čokolada je jako korisna i kakao jako popravlja raspoloženje i to je prirodni antidepresiv čokolada, recimo. Meso bogato proteinom, plava riba. Znači, takve stvari koje imaju određene u sastavu svoje substance. Omega-3 u stvari. Pa ne samo omega-3, tu su još neke substance koje direktno služe za obnavljanje i popravljanje, znači, našeg
sistema i to su gradivne materije potrebne mozgu za pravljenje hemijskih glasnika. Koliko je važna ravnoteža u životu? Pa, naravno, ravnoteža u suštini je bitna. Ili što kaže stara narodna, sve što je pretjerano ne valja. Tako da u suštini, znači, taj balans koji svaki čovjek mora sam naći, neku meru u životu i bez preterivanja, to bi bila neka prava mera življenja. A ja se vama zahvaljujem na odvojenom vremenu i ovom razgovoru. Ovu emisiju predložite nekom da pogleda, bit će i na zvaničnom YouTube kanalu obrazovno-naučnog programa RTS-a.